moram da vam kažem da je zaista veliko zadovoljstvo piti ovako prvu jutarnju kafu sa legendom srpskog glumišta, gospođom Evom Ras. Dobro jutro i dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. A to što ste rekli da sam glumica, sad sam vam donela mnogo mojih knjiga, a još 2000. godine je Siniša Kovačević, veliki dramski pisac, pisac velike drame u Narodnom pozorištu, je pisao za moju zbirku pripovedaka recenziju i napisao je 2000. godine da je oduševljen mojim pripovetkama i da posle te zbirke ja više neću biti glumica koja piše, nego ću biti spisateljica koja glumi. I tako da sam ja sad ovde kao spisateljica koja glumi. Dobro, ali pričat ćemo i o jednom i o drugom pozivu. U svakom slučaju sve vam to predstavlja zadovoljstvo. Pre toga, Eva, ja sam, dok sam se malo pripremala za razgovor sa vama, pa sam čitala neke članke i onda sam naišla na jedan članak iz 2012. godine kada ste vi bili baš u ovom studiju i radili čučnjeve. Da. Jel se sećate toga? Sećam se i to više sad ne mogu da ne možete. Ne, a tada se ceo region tresao i svi su govorili kako se ponižavam. A ja sam tad... Nisu to rekli. Pa, divili su vam se mnogi. Neki da, ali mnogi ne. Mnogi ne, kao vidi babu radi sklekove, a ja tad nisam ni znala da će doći vreme kad ja neću moći to da radim, te čučnjeve. Da starost je najveća bolest i nema leka protiv starosti. Da ja sad niti sam se ugojila, ništa se nisam promenila, a ja sad ne mogu da dohvatim svoje prste, da su mi se prsti na nogama udaljili od mene. I nikad u životu nisam bila kod pedikira i još se mučim i izmišljam i mislim da me 1000 metastaza razara kad hoću da podsečem nokte na nogama. Da, pa teško je, pretpostavljam da nije lako, ali ja sam to htjela da dam kao neki dobar primjer, da vas pitam kako generalno počinjete jutro. Pa ja još uvijek mogu da hodam i jako mnogo hodam i svi me vide na relaciji od Pančevačkog mosta do Beograda na vodi kako idem po šetalištu, a nekada sam tu odlazila do Ade Ciganlije. Ali nije baš da se taj Beograd na vodi tako bezbolno gradi. Ja sad ne mogu da idem do Ade Ciganlije, jer ima jedan deo puta gde ima 4 mosta, gde je gradilište, gde nema ni reke, nema ništa, nego treba da gacam po prašini i onda ja sad idem do toga dok ima kraj reke, pa se onda vraćam do Pančevačkog mosta. A nekad sam išla do Ade Ciganlije i nekako je to bilo lepše. Da sam išla stalno napred, da ne osvrći se, nema iza, nego ima samo napred. Tako da taj Beograd na vodi prilično remeti život nas koji živimo u Beogradu. Da kako god će to biti lepo. To je, znate, prosto neverovatno da kad dođem do Brankovog mosta, sad ovih dana će biti godišnjica smrti Branka Ćopića koji je skočio sa tog mosta, da je to sad Brankov most po njemu, a ne po nekom drugom Branku. To je prosto drugačije. Da kad dođete do Brankovog mosta, onda je to Beograd na vodi, gde ljudi čiste trotoar, gde vade žvakaće gume, prskaju, pa špaklama skidaju, to je tuđa zemlja, to nije moj Beograd. Kako god će to jednog dana biti kao Hong Kong, to je pitanje, ja bih tu ostavila. Pa ne, bit će sigurno. Mislite? Ili neće biti Beograd, ali ako bude Beograda, onda će biti kao Hong Kong. Pa u Hong Kongu su Englezi bili 110 godina. Ja to nikako neću doživjeti. Neću doživjeti ni da se završe te zgrade. Ali znate šta je smešno? Tamo kod Brankovog mosta ima jedan lift za bicikliste. I taj lift se pokvario još pre godinu dana. I s vremena na vreme ga poprave i onda 2-3 nedelje radi, onda opet ne radi. I to je taj
sudar svetova, taj arapski svet koji gradi Beograd na vodi, gde nema ni pljunute žvakaće gume i taj jadan lift koji ne radi. Da. I da ljudi nose na ramenima bicikl da bi vozili. I baš volim što to pričam, valjda će neko da čuje pa da trajno poprave taj lift. Pa nadajmo se da će tako biti. Ako ovi mogu oblakodere da grade, a ovi ne mogu da poprave lift koji ide 10 metara, to je stvarno neviđeno. Nažalost, evo, to je neko tako izgleda smislio da se napravi ta velika razlika između onih koji gledaju iz oblakodera, će gledati jednoga dana ukoliko oni budu bili useljivi, na upravo one koje se možda muče i nose bicikl na leđima. Mene koje imam već skoro 80 godina, taj Beograd na vodi podsjeća na Budimpeštu i na Beč, gde isto Dunav protiče, ovde je Sava u pitanju, ali vi u Beču i u Budimpešti nemate 30 km šetališta kraj obala, nego imate palate, puteve. I onda jadni japanski turisti u Budimpešti idu po mostu tamo amo da vide Dunav, jer ovako kraj Dunava nema šetališta. I sad kraj Beograda na vodi još ima šetališta, ali kad se to bude naselilo, verovatno ja neću moći tuda da prolazim. Da ovako kao što sad mogu. Pa sad ste rekli, već ste ograničeni, morate da se vratite, nemate više tu širinu. Zato što oni zbog izgradnje su pomakli put da ne ide kraj reke. I jasno, jasno. To je jedno 20 minuta hoda, nije to malo, nego to su stotina metara i stotina metara i razni čuvari, naoružani, tako da ja tamo sam 2-3 puta prošla, pa mi se tresu gaće i ne volim tamo da prolazim. Menjate pravac kretanja. Da, vraćam se prema Pančevačkom mostu. Što je sigurno, svega Pančevo je sigurnije, evo ja vam iz... Ili idem u Zemun, jer od Zemuna do Vrankovog mosta isto ima divno šetalište. Svaka vam čast zaista da toliko šetate. Da sklekove ne radim, više čučnjeve ne radim, ali hodam. Šta kažu ti ljudi koji vas sreću na ulici, jel oni prepoznaju glumicu u spisateljici ili spisateljicu u glumici? Ne može spisateljica da se takmiči sa glumicom. Ne može. Da ja imam sve moguće povratne informacije od gledalaca zato što sam glumica. Mm. A isto za ovu knjigu je neverovatno. Ona se ne prodaje u Beogradu. I sad, pošto u Beogradu nema, onda me mnogi po tim šetalištima susreću i po društvenim mrežama mi šalju pitanja gde da nabave knjigu. A da se knjiga prodaje u Beogradu, onda niko to ne bi kupovao i niko ne bi pitao gde se prodaje. Ali kad nema, onda ljudi hoće. I to je divan mehanizam slave. Da, znate, vi dobijete ulogu na nekom filmu i niko ne želi da od vas pravi zvezdu. Mm-hmm. A vi isplivate kao zvezda. Da, a ne znamo zbog čega. Kad ima još 100 uloga u tom filmu. I meni se mnogo puta u životu događalo da igram malu ulogu koja postaje vrlo slavna. To je ta uloga u Nismo mi anđeli, Srđana Dragojevića, gde sam igrala babaseru i bukvalno imam 3 kadra u filmu. Ali ta uloga ne prestaje već 30 godina, a babasera je postala zanimanje dostojno poštovanja. I to je... Niko ne zna zašto je ta uloga toliko značajna. Dobro, znate vi, ali pretpostavljate? Ja pretpostavljam, Srđan Dragojević je tad bio mlad reditelj i ono, znate, u scenariju piše uloga babasera, pa onda babasera 2, pa ona kaže koju, Nikola sine, šta ti je? I ja onda kažem, pošto sam ja već i tad bila stara, i pre 30 godina sam imala 50 godina da sam bila stara. I ja kažem mladom reditelju, ajde da ja kažem
Nikoli, Nikola sine, kaži baba Seri šta ti je. I tako baba Sera postade slavna. A da je ostalo samo na onoj strani gde se ne izgovara i ono niko ne bi ni znao, ona jeste baba Sera i sedi pred klozetom i naplaćuje ulaznice. Ovde je naglašeno ipak malo, jel da? Pa da, i sećam se kad je bila premijera u Sava centru, da je to ljudima bilo strašno milo. Jer, znate, novine, pa intelektualci stalno dele svet, te mali ljudi, te veliki ljudi, te značajna zanimanja, te beznačajna. A ta uloga baba Sere govori o tome da smo svi mi značajni i da baba Sera je isto toliko značajna koliko i, ne znam ko, da ne uvredim nikog, ko misli da je baba Sera manja. I u ovoj knjizi baš imam u jednom poglavlju gde o tome govorim da neke zablude u svetu toliko dugo traju. Ta podela sveta za značajne i beznačajne ljude, to je potpuno besmislena podela. Jer od 7,5 milijardi žive duše na planeti, neće biti da je samo 1000 ljudi značajno, nego da oni koji se tretiraju kao mali beznačajni, da oni čine ovu planetu, a veliki i značajni su beznačajni jer mi živimo uprkos njima i bez njih. Lepo ste to objasnili. Ima nekog telefonskoj vezi, jel da? Hajde da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Vanje, nešto vas slabo čujem. Mi vas odlično. Dobro. Pa ne znam, evo ja bih vas pozdravio, znate, ja sam Zoran Belajski, inače četvrto koleno Beograđanin. Dobro. Verujte mi da je tako, ne hvalim se nešto, ali volim moj grad, znate, naravno da volim, koji bi drugi volio. I sada, a Evu Ras ne volite. Ja slušam, pričate o Beogradu na vodi. Dobro. Ja glasno pričam, šta ste bi... Ne, čujemo vas lepo, tamo vam tako treba. Pa kažem, ta tema mi je jako interesantna, pošto čujem da neki ljudi imaju nešto protiv ošte da se nešto radi u Beogradu. Tako imam utisak kad gledam te emisije. Znači, ne treba ništa, sve treba da ostane onako, to je meni malo. A važno je, kaže, kanalizacija tamo negde jeste važna, naravno, da su važne kanalizacije u tim prigradskim naseljima. Molim? Važno je, rekao, kako nije? Ja sam namerno uporedila Hong Kong sa Beogradom na vodi, a vi kao Beograđanin treće generacije to niste čuli. Znate, pa nisam od početka, da. Pa nije, ali to je značajna stavka. Ja ne bih imala ništa protiv Beograda na vodi, nemam ni ovako ništa. Ali moram da vidim da to... grade ljudi kojima Beograd nije isto što je vama i meni. I to pošto ja svaki dan tamo prolazim... Da li grade ovo ili oni? Nama Beograđanima je važno da se to izgradi, znate? Ne, nemojte mi reći da ja nisam Beograđanin zato što nisam se tu rodila. Ja 60 godina živim u Beogradu. Znate šta, ja uopšte nisam to ni pomislio. Pa ne, ali... tako lako dajete osudu da važno je da se gradi. Ali nisam ja govorio vama sada, nego govorim uopšte o emisijama, slušam na ovoj televiziji ili na nekim drugim televizijama, da su recimo ljudi protiv recimo neki politički, ja nisam politički nigde, niti sam opozicija, niti sam, ovo baš me briga, bavim se muzikom, razumete. Ali jednostavno ne mogu da verujem da neko je protiv svega što se izgradi u Beogradu. Znači protiv Fontane na Slavi, protiv Hiltona, protiv bilo koje ulice koja se jedno vjerovaju. Ne, vi to uopšteno govorite, izgleda da više svirate nego što pratite život u Beogradu. Pa koga prati ako ja ne pratim? Pa ne znam, ovo što ste rekli to kazuje da ne, jer onako en general kažete da su mnogi protiv. A niste čuli, na primjer, da ja sad ne mogu da idem do Ade Ciganlije, a imam skoro 80 godina, da znači ja više nikad peške do Ade Ciganlije neću moći da idem. Dobro.
Evo, samo ja ću kratko jedan kratko objašnjenje. Obzirom na to, rekli ste da ste muzičar, ja sam novinar po profesiji, a ljudi koji dolaze i bave se politikom, pa sigurno znaju nešto malo više nego vi, a o samoj toj gradnji. Ja sam se zato javio da se objasni ljudima zašto su ti ljudi protiv toga. Pa objašnjavali su oni, ne znam da li znate da... To ja ne razumem. Jer ja znam kako je to izgledalo ranije. Znate, ja znam da je to bilo jedno džubrište neobično. I sada šta se događa? Zašto je neko protiv? A to ne samo ja. Verujte da mnogi ošte ne razumeju zašto možda neko bude protiv toga. Gospodine, vi mene uopšte ne vidite. Ja sam gost u ovoj emisiji, a vi priželjkujete neke druge goste i nešto govorite o nečemu što nikakve veze sa mnom nema. Ako sam ja to sad rekao, zato što sam pomenula Beograd na vodi. Ja govorim ne samo u ovoj emisiji, ja govorim sve vreme što pa ne, ali ja sam gost, ne zaboravite, imajte milosti prema gostu. Uvažavajte, da. Hvala što ste se javili. Poštujemo svačije mišljenje, naravno. Pa je, ali znate, ja sedim ovde živa, imam skoro 80 godina, možda mi je to posljednja emisija. Nemojte, molim vas. I odjedan put čovjek koji se javio, mene ne vidi, ja nisam uopšte gost vaš, pa nije to lepo, znate. Da ono tri generacije Beograđana više bi volela da je Nišlija, pa da je i mene pozdravio. Dobro, hajde, kao što rekoh, svako ima pravo da se javi, kaže šta hoće, mi smo pa to je, da saslušamo. Ali ne može da zloupotrebljava, jer i, ja razumem, vi ste domaćica i njima. Tako je. Ali ja sedim tu, a on je zapucao da bi volio, mislim, osjećam se neprijatno. Dobro, ja se nadam da ćete se u nastavku emisije osjećati prijatno. Ne, možda će se sad javljati drugi koji će reći isterajte tu babu odavde, šta ona hoće. Nemam uključenja do kraja emisije. Dobro, šalimo se malo. Evo da pređemo konkretno na stvar, obzirom na to, evo, doneli ste u naš studio i drugo i prvo izdanje ove knjige. Prvo izdanje je bilo za 1. januar. Tada vam je rođendan. Jeste i moj rođendan, ali ova knjiga u Banja Luci ima manifestacija već 18 godina koja se zove Prva knjiga na svijetu. Dobro. Da oni 1. januara u prvom minutu, kad ono odbrojavanje ide 10, 9, 8, 7, 0, kaže prva knjiga na svijetu, Temura Everas. I ja onda izađem i kažem srećnu vam novu godinu. I verujte mi da je ta manifestacija u Njujorku, da bi mi bismo to direktno prenosili, jer je to veliki praznik knjige. Posle mene je Nikola Rokvić pevao i tako i... To je prosto divna manifestacija, ali pošto smo to mi smislili i kod nas je, nikom ne pada na pamet da zašto ta manifestacija nije u Londonu, nije u Parizu, Njujorku i negde, ali pošto je kod nas, onda nije to tako važno. Važno je. Pa meni je važno jer je sad bila moja knjiga, a bila sam ja i prošle godine kad je bila knjiga Desničina, Galeb, jer to je prosto manifestacija koja tako bira knjige da ih proslavi baš u tom trenutku kad cijela planeta slavi. Mnogo lepo, stvarno. Da, stvarno je divna manifestacija. I da vidite kako su Banjalučani srećni, kako su mi donosili palačinke, one što se peku sa onim lopaticama, pa petarde, pa ono, lupali iza. Pa to je prosto, i to je meni bilo još lepše, jer ja, pošto je nova godina moj rođendan, ja nikad moj rođendan nisam mogla da slavim, jer ljudi uvek slave doček nove godine. I tako ja negde od moje 16. godine, gde god da sam na svetu, ja svoj rođendan slavim po trgovima gde ljudi dočekuju novu godinu. A ova prva knjiga na svijetu mi je baš onako legla da proslavim svoj rođendan. Pričat ćemo u nastavku emisije zašto ne u Beogradu, zašto baš u Banja Luci, mnogi imaju tu neku nedoumicu. Ajde vidimo ko nam se javlja, ali može. Ipak nema cenzure. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Želim da pozdravim divnu voditeljku i legendarnu gošću. Hvala. Htela sam samo da, ako dozvolite, da kažem jednu, dve reči vezano za izgradnju. Ja sam
također rođena ovde, što uopšte nije bitno. Ali hoću da vam kažem, lepo je da se izgrađuje, ali pod transparentnim okolnostima. A drugo, osnovno, gospođo moja, su prioriteti. Mi skoro 100 godina ne možemo da obeležimo staro sajmište, ono je sramota i grehota za sav ovaj narod, a pravi se nešto ko zna za koga i od naših para. Hvala vam lepo. Hvala vam što ste se javili. Evo, podstakli ste ljude da razmišljaju o Beogradu na Vodi. I da mene zaborave. Ne, ne, važno je i ko je rekao u ovom pa slučaju. Ne. Možda da sam ja to pomenula, ne bi se toliko javljali. Pa ne znam, mislim. Vi ste to tako lepo ispričali, moram priznati. Pa, znate, prosto taj Hong Kong je jedan veliki primer da mogu doći Englezi i napraviti čudesan grad, a i onda morate čekati 110 godina da to bude deo vašeg grada. Tako da to će biti za 110 godina i ovde. Ali ne treba, gospođa je rekla, staro sajmište, a ja vrlo često idem u onim podzemnim prolazima na Terazijama. To je isto toliko zapušteno. Da mene strah danju da prolazim tamo. Ali opet, pošto sam baba, teško mi je da se penjem Balkanskom ulicom, pa onda ja se popnem tamo stepenicama, pa nekako lakše mi je da idem u stepenice nego uzbrdo. To su ovako tajne starosti, da saznate. I onda vidim da nema radnje unutra, pacovi se šetaju, a to je centar Beograda. Sada znam o čemu pričate, ja šetam to. Da, prosto mi nije jasno da neko ko vodi Beograd da to ne vidi. A nije moguće da u ovoj kapitalizaciji ili kako se već zove ovo kapitalizacija, da postaćemo zemlja kapitalizma u tom smislu, nije moguće da u tim podzemnim prolazima ne bi ljudi najmili i otvarali svoje male radnje da vam prodaju sladoled ili lilih i piline. A bilo je nekada tako, sećate se? Pa jeste. A zašto je to sad tako zapušteno? Pa onda isto ima milion zgrada u centru Beograda gde ništa se, prozori povađeni, neka, ne zna se ni čije je, ni šta je, da ne znam o čemu se radi. A s druge strane, ove dve zgrade grade se već onoliko da u mom sokaku su neke zgrade izgrađene i već smo i zaboravili da su novogradnje. Jasno, znamo čemu pričate. O tome uglavnom pričaju gosti koji dolaze u našu emisiju. I svega toga nema u mom romanu. Zašto nije roman izašao u Beogradu? To mnoge zanima, nego baš u Banja Luci. Pa zato što, Tamara draga, iza svakog uspeha stoji 1000 neuspeha. I svi moji pokušaji da u Beogradu izdam knjigu su bili takvi da knjigu mogu da izdam, ali honorar ne mogu da dobijem. Da ja prosto bez honorara ne mogu da dam knjigu koju sam 5 godina pisala. 5 godina stvarate nešto da biste na kraju poklonili. Da, ja, što je veći izdavač, utoliko pre honorar nećete dobiti. A onda, bila sam ja i kod malih izdavača. Niko o honoraru ne priča. A zadužbina Petra Kočića iz Banja Luke su me pozvali i rekli imamo toliko para, imate li novi rukopis? Pravda. I nisu ni pitali kakav je rukopis, šta je, kad sam, koliko sam pisala, imamo toliko para, jel možete za toliko para da nam date vaš rukopis? I bit ćete prva knjiga na svijetu. I tako da sam ja, a inače ja sam u Banja Luci već izdavala knjige u zadužbini Petra Kočića, da nije mi prvi put, ali nisam kod njih od 2008. izdala knjigu. 10 godina. Jer i kod njih, ako nema honorara, ne dam knjigu. Jer to je negde i uvredljivo, znate. Ja ne verujem da taj moj produkt toliko vredi. Ali to je roba. I nije moguće da meni kao piscu ni jedan procenat, ni ništa ne pripada. A dok je bila narodna knjiga, ja ne samo da sam dobijala honorare, nego kad sam obolela od kancera, onda je direktor Miličko je
meni dao novac za moje lečenje. Da prosto Narodna knjiga je mogla da se bavi i mojim zdravljem. Jasno. I kad sam ja bila zapanjena i rekla da li ja to zaslužujem, onda je Miličko Mijavić rekao, pa možda i ne zaslužujete, ali mi mislimo da zaslužujete. Mm-hmm. To je bila ta nekada briga o ljudima koji nešto stvaraju. A to je sada bilo pre 7-8 godina. Da, nije bilo tako davno. Nije da. Bilo u prošlom mileniju. Jasno. Jel možemo, draga Eva, o samom sadržaju knjige malo da uputimo one, da. Ukoliko ima neupućenih? To je moja najzanimljivija knjiga, jer ja sam se rodila kao bliznakinja koja se rodila živa, a moja sestra bliznakinja se rodila mrtva. I ja sam o tome pričala celog mog detinjstva. I celog mog detinjstva su me smatrali za ludaru da se ja sećam moje sestre, Temure. Kako je moguće da se sećam? A sada, posle 80 godina, nauka tačno zna da fetusi imaju svoj život i da imaju komunikaciju koja je na mnogo višem nivou nego naša zemaljska komunikacija. I tako u ovom romanu Temura, moja sestra bliznakinja, ona se rodi mrtva ne zato što je to neka tragedija, nego je ona odlučila da se ne rodi kao žensko biće na ovom svijetu, nego ona je odlučila da bude zvuk violine na strunama. I kad je to odlučila, rekla mi je, nemoj ti da me oplakuješ, pa violinu ćeš čuti svaki dan i znaćeš da sam to ja. Nekako lepo. Živeću isto kao i ti, samo u drugoj dimenziji. I sad to možda po sebi ne bi bilo samo zanimljivo, ali ja tu priču pričam iz ovog mog života kad imam skoro 80 godina. I tako kao što sam malo pre pričala da pričam, pišem o raznim mojim razmišljanjima. I ako je Beograd na vodi toliko podstaklo vaše gledaoce, u jednom poglavlju pričam o tome da neke ustanove i sad, posle 30 godina, posle raspada Jugoslavije, još u svojim naslovima imaju jugoslovensko. Pa to je strašno. Mislim, to je strašno. I da kad vi dignete glas, onda opet, kao što su me proglasili za ludaču, što se sećam svoje sestre Temure, tako kažu, ona je gad, ona bi da promeni naslov naše knjige, naše kuće, a mi branimo. Šta braniš? Pa tvoja zemlja je Srbija. Pa kako se zoveš jugoslovensko? Da, braniš nešto što ne postoji više. Pa da, ali i kad je postojalo, kao isto i Sovjetski savez. Ono samo se urušilo. Niko ni jedan metak u Sovjetskom savezu nije ispalio i Putin uopšte svoju zemlju ne zove više Sovjetski savez, mislim. Jer je Rusija, a u Srbiji neki Skotovi još uvek hoće da budu Jugosloveni. I o, sad će da se jave. Da. Sad ćete pa da nije, im postaknu. Ali, znate, bilo nas je i za vreme Jugoslavije koji nismo bili Jugosloveni. Razumem. I mi smo stalno neka niža kasta. Da kao kako je moguće ne voleti druga Tita. Pa sad baš dečko koji me je vozio, o njemu sam pričala kako ja druga Tita nisam volela. Ja sam jevrejskog porekla. Ogroman broj moje familije stradalo u konclogorima Hitlera. A kad je 48. godine bilo izglasavanje izraelske države u Ujedinjenim nacijama, drug Tito je poslao emisara koji je glasao protiv. Pa kako sam mogla da ga volim kad sam tad pošla u školu i čula da moja zemlja u kojoj idem u školu i učim slova je protiv toga da moj narod posle 2000 godine dobije državu. Pa strašno, mislim. Ali vidite da je sada nekako malo toga se promenilo. Evo i sada smo skloni tome da volimo ljude koji
nas na neki način onako čine u potčinjenom položaju sve vreme. Pa to je... Volimo. Kao idolopoklonstvo se to zove. Kako god, ali je to... Da neki ljudi će da vole nekog samo zato što je on već izabran. Jeste. Pa da, ali znate, taj moj jevrejski narod 2000 godine su bili bez države, u tuđim državama i opstali su. Onog dana kad je u Ujedinjenim nacijama izglasano stvaranje nove države izraelske, od tog dana za 2 mjeseca 6 miliona Jevreja je došlo u tu zemlju. I da mi smo posle imali kao dobar odnos sa izraelskom državom, ali ako ste vi tog porekla, ja se sećam one malobrojne moje preživele porodice koja je u suzama to dočekala, a bilo je jako malo država protiv. Jer znate, ljudi su dobri i u Ujedinjenim nacijama su dobri. I sažalili su se nad narodom koji 2000 godine nema državu. I 6 miliona je bilo spaljeno po tim raznim konclogorima. I država je izglasana, a zemlja u kojoj ja živim je bila protiv te države. Pa može li se to zaboraviti? Možda sam zato i postala pisac da mogu to da pričam. Da možete tome da se posvetite. A da bude u između korica negde. A to ja pišem zadnjih 10-15 godina. Jer, pa i sad kažem, ako kažete da niste Jugosloven i da ste protiv toga da se neka ustanova zove Jugoslovenska i još da država finansira tu ustanovu, vi ste onda loš čovjek. Da, mislim, vjerojatno ste protiv nekoga. Da. Uglavnom se to tako gleda. Evo, zanima me... Toga ima u ovoj knjizi. A zašto ste čekali toliko dugo da pišete na ovu temu? Pričate o tome već jako dugo? Zato što za vreme druga Tita nije bilo zgodno da budete jevrejskog porekla. Jer to se pamtilo. Da li se pamtilo onako sa svešću ili podsvesno, ali ako je on glasao protiv toga da izraelska država bude, a njegovo obrazloženje je bilo da ima i mnogo muslimana u Jugoslaviji i da ne može da im se zameri. A zaboravio je da kaže da Jevreja ima manje jer ih je Hitler potamanio 6 miliona. Ja sam mislila zašto ste čekali toliko da pišete o vašoj sestri, ali mi je zanimao i ovaj odgovor, pa sam htjela da ga čujem. Ali Tamara, to je bio odgovor na to da to idolopoklonstvo ponekad nije idolopoklonstvo, ali ako je drug Tito toliko voljen, da vi onda negde morate da se pokrijete ušima i da ćutite i da ne pričate da ste baš jevrejskog porekla. Da možete se pozvati na nekog dedu koji nije bio jevrejin. A znate da se jevrejstvo po majkama računa, ne po dedovima. Tako da možete i tog dedu da pomenete i da je tako. Čovjek se brani, celog života mora da se brani da bi preživeo. Od komšija, od prijatelja, od neprijatelja, od vladajuće opcije, od opozicije. Vi celog života se branite, branite, branite. I sve moje knjige govore o tome kako se mi branimo. Šta kažu evo čitaoci, oni koji su do sada imali prilike da pročitaju ovu posljednju knjigu? Oni ovu knjigu vole zato što jedna od tema je i moja velika ljubav prema rasu. Dobro, da. I ta ljubav koja nije prestala, iako rasa više nema. I onda ljudi to vade i traže ta poglavlja gdje se govori o toj velikoj ljubavi. Onda kraj knjige je, ja sam u mladosti bila u vezi sa... jedno kratko vreme sa Danilom Kišom. A Danilo Kiš je već odavno isto na onom svetu i ja vidim da sve o Danilu Kišu što se javi u novinama, da ispade kao da on nije bio muškarac, kao da on nije bio živ čovjek koji u sred otvaranja sajma knjiga hoće da se potuče sa Bodom Markovićem jer mu se udvarao njegovoj devojci. I onda sam se ja, prosto sam Danila Kiša stavila
isto i opisujem tu našu kratku ljubav i opisujem na književni način, da se mi nismo razišli zbog spoljnih okolnosti, nego da neke ljubavi se raspadnu zato što niste kompatibilni, što ne odgovarate jedno drugom. Da ta ljubav nije mogla da opstane jer mi nismo funkcionisali kao ljubavnici. I na promociji knjige u Banja Luci jedna novinarka, vaša koleginica, mi je rekla: pa vi ne prezate, gospođo Ras, ni od čega, da mrtvog Danila Kiša kao vašeg ljubavnika. I ja sam odgovorila novinarki da zaista ne prezam i da je ona previdela da u novinama tog jutra, kad je trebala da bude u ponoći promocija knjige, su bili naslovi gde je Danilo Kiš bio u naslovu. Da sam ja njemu ustupila svoje ime i svoje mesto. Jer on to zaslužio? Zaslužio je. Pa zaslužio je... Znate kako ste se nasmijeli sada? Pa zato što, bez obzira što je to bila promašena ljubav, to je na početku bila ljubav kao što su sve ljubavi na početku. Ali nas dvoje smo bili razumna bića. I posle nekog vremena kad smo videli da mi u toj ljubavi nismo srećni, onda smo rekli: pa nećemo valjda celog života da izigravamo da smo srećni kad mi nismo srećni. I tako smo se rastali. Zato sam se nasmijala što nismo se rastali kao neprijatelji. Ali vi uglavnom o ljubavima pričate sa osmehom na licu, eto i o Rasu kada govorite u raznim emisijama. Ja prvo volim da zastanem kako pomenete njegovo prezime, tako ja zastanem da čujem šta novo imate da kažete, i uvek imate nešto novo. Ja Rasa sam najviše volela jer sa Rasom sam bila i kompatibilna. Da ne samo da smo se voleli, nego smo bili i srećni. I ja sad kad se sećam našeg zajedničkog života, ja se pitam zbog čega smo bili toliko srećni. Ništa nismo imali, Tita nismo voleli, bili smo stalno stavljeni sa strane. A ja sam u tom vremenu imala svetske uspehe. Posle kojih godinama nisam dobijala ništa. Ali mi smo bili srećni jer smo bili srećni zajedno. Da smo odgovarali jedno drugo. A Ras je bio božanstven. Kad bih se ja njemu požalila na neki moj posao, on je govorio: stani, nemoj da truješ našu ljubav. Ti ne moraš uopšte da radiš ništa. Ja ću zaraditi dovoljno za oboje. A ako hoćeš da radiš, onda nemoj te otrove sa posla da unosiš u kuću. I zato smo bili srećni. Što smo bili srećni, što se gledamo u oči, što se držimo za ruke, što nećemo da pijemo kafu. Uzgred, ova vaša kafa tako lepo miriše, da bi morala da znam. Ja ne pijem, ali toliko mi lepo miriše i ne znam koja je to kafa. Reći ću vam posle emisije, pošto to kuva jedan naš kolega koji to zaista odlično radi. Tako da ljubavi su najveći pokretači u svetu i ceo moj dugi život je obasjan ljubavima. I uvek sam bila zaljubljena i od kad je Ras umro, ja ga volim još više nego kad je bio živ. Jer kad je bio živ, mi bismo se i posvađali. A sad, od kad njega nema, ne svađamo se. Koliko je potrebno vremena da prođe da o nekim tako stvarima, evo, da se vratimo na priču o Danilu Kišu. Pričate sa osmehom na licu. Pretpostavljam da kada se ljudi raziđu, pa nije uvek to baš tako s osmehom na licu. Koje je to neko vreme koje treba da prođe da biste na neke lepe uspomene i emocije gledali sa osmehom? Ili na one manje lepe, ali da možete da se nasmejete? Ja sam pre Rasa imala dva promašena braka i oba ta braka su se jako ružno završila, da nikad tim ljudima više ni dobar dan nisam rekla. A kad bi ih srela, onda bih odglumila da smo prijatelji, da nas ljudi ne bi upoznavali. Tako da bilo je bolje da se ponašam kao da jesmo prijatelji. Da tu vreme nije moglo da pomogne. Znači, postoje takve situacije? Postoje. Zato što
To je, znate, mnogo teško objasniti, ali ljubav i mržnja su negde u istom centru u mozgu. I zato mnoge ljubavi se pretvore u mržnju posle nekog vremena, jer je na istom mestu, a ponekad ta ljubav, kao moja ljubav prema Rasu, traje i kad njega nema. I u ovoj knjizi ljudi najviše vole to, a ko Tamara ne bi voleo da ga vole i kad ga više nema? Da vole da čitaju o tome, ako već oni nisu doživeli. A onda još u mojim knjigama nema nikakvih pretvaranja. Da u ovoj istoj knjizi ima i velika ljubav sa Rasom i promašena ljubav sa Danilom Kišom. Da ima i ovo i ono. Da, nisam da, nije ja, sve idealno. Nisam ja neki dobro. Anđeo. Tako da, a Danila Kiša sam stavila na kraj knjige zato što na kraju knjige se otkrivaju najveće tajne u knjizi. I tako da to prosto se tu zaokružuje sve. A to je baš ta ljubav koja nije uspela. Tako da, i zato sam ja ovu knjigu tako dugo pisala, jer je jako lična, da je više nego autobiografska, jer autobiografske knjige se bave faktografijama i tako nekim zamazivanjem istine. I isto u ovoj knjizi piše i to da je moguće napisati autobiografiju, onda bi Margaret Jursenar pisala svoju autobiografiju, a ne Hadrianove memoare. Ali bilo joj je lakše da to turi na Hadriana i da ima manje posljedica neprijatnih. Koliko ste stvari ispravljali tih nekih realnih koje su se događale u vašem životu? 5 godina zaista nije malo. Pretpostavljam da ste iznova se vraćali nekim stranicama. Pošto je Temura glavni lik romana, onda u romanu ima jako mnogo fiktivnog snoviđenja i nekih vanzemaljskih prizora, da nekih potpuno drugih pejzaža nego što mi na planeti Zemlji vidimo. I ljudi se tu nađu zbunjeni, a s druge strane su i zapanjeni i oduševljeni, jer u srpskoj literaturi malo koji pisac obrađuje snove kao stvarnost. Da se ovdje ne zna šta je san, a šta je stvarnost. A onda odjedan put kad se pojavi vanzemaljac, vama je jasno da je to fikcija, a ne stvarnost. Mislim. Je vam je nekada lakše da prenesete istinu na papir ili da nešto bude, da bude plod vaše mašte? Šta je u nekim trenucima teže? Znate, u manastirima ti živopisci ne potpisuju ikone koje slikaju, jer smatraju da njihovim prstima sam Gospod slika. I ja to, pošto sam mnogo romana već napisala, ja ne znam da li 12, 15, 20, ja to ne prebrojavam, ali ništa, i u romanima ima raznih delova koje ja ne znam kad sam napisala. Stvarno? Da. Razumem, kad je Bog pisao na tastaturi mojim prstima. Jel noću pišete? Pišem i danju i noću, danju i noću. I ne možete roman napisati ako to ne radite prilježno svaki dan, satima, danima. Pogotovo kad privodite kraju, onda to postaje jako teško. I ovu knjigu sam ja teško napisala, između ostalog, i zbog toga što sam imala 75, 76, 77. I u tim godinama je jako teško 250 strana čitati u kontinuitetu i to ne možete za jedan dan. To ljudi lažu, naše oči ne mogu 200 strana na dan da pročitaju. To je Bacak bio jedini izuzetak koji je 5 redova čitao odjednom, pa je onda čitao veću količinu. A opet, kad uobličavate roman u ovaj završni roman, onda morate neprekidno celinu da imate u glavi. I onda mnoge stvari otpadaju i mnoge male stvari koje dodajete postaju kapitalni deo knjige, a nije ih bilo 5 godina u knjizi. Pa da, čudno. To,
Ako nas Bog pogleda, onda se to desi. Ako nas ne pogleda, onda roman ne bude dobar. Evo, ako ćemo poklonimo jednu knjigu našim gledalcima? Ne, pet. Svih pet ćemo svih im poklonimo. Svih pet ćemo da poklonimo. Samo im ne dam drugo izdanje, jer to imam samo jedan primjerak. Juče mi je doneo Nikola Vukolić iz Banja Luke. Aha, dobro, i to je vaše. I iduće nedelje kad idem u Banja Luku, onda ću dobiti ceo paket, ali sad imam jedno. Pa meni se, da vam kažem, sviđaju ove tvrde korice. Ako baš luksuzno izdanje, da. Hajde da se tako izrazim. Pa lepo je. Mada ja volim lepo i ovo meko izdanje. Lepo je to izgleda. I dok sam bila u Narodnoj knjizi, dok je Miličko Mijović živeo, ja nisam dala da mi on štampa te tvrde korice. Ja sam rekla da živi pisci treba da imaju meke korice i jeftine knjige da svak može da kupi. Evo da kažemo broj telefonama da vidite na vašim malim ekranima. Dakle, pet knjiga, evo zaista hvala vam u ime naših gledalaca. Ja znam da oni vole knjige. Jer pa posle kako Beograda na vodi možda neće hteti da imaju moju knjigu. Hoće, hoće. Znaju oni i kako vi pišete i o čemu pišete, evo sada smo malo to pojasnili. Jeste videli ovu fotografiju na koricama? Tu jesam. Smo Rasi i ja 67. godine. I na toj fotografiji se isto vidi ta velika ljubav koja je bila takva i na kraju. Jeste. I takva je i sad kad njega više nema. Stvarno, u pravu ste da fotografija vas može mnogo toga da oslika. Pa ona je nekako oličenje bračne sreće, neki simbol bračne sreće. Evo ima nekog na telefonskoj vezi, javljaju mi iz režije. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan, hoću da pozdravim Evu Rast, našu veliku ekstra glumicu koja se usudila tamo neke davne godine da se skine u onom filmu Ljubavni slučaj ili tragedija službenice PTT-a. I ona će uvek ostati ono u pamćenju kao lepotica, a i sad je lepa bakuta, što kaže ona. Ali znate da će taj film knjige su odlične, znači stalno se bori i stalno nešto novo donosi. Tako da ne treba da priča ni o Beogradu na vodi, nego samo o svojim filmovima i knjigama, a i sad je lepa bakuta i mogla bi da se skine onako baš da se ne vidi, ali super. Eto toliko, ako bude mogla jedna knjiga za mene. Ne znam, je li zaslužio ovaj komentar knjigu? Hvala što ste jeste, se javili. Inače, čitam na internetu ovih dana, niko me nije obavestio da Ljubavni slučaj je uvršten u neki od programa Kanskog festivala, kao 50 godina je prošlo od našeg učešća tamo. A prošlo Kanskog festivala su slali skupljače perja, jer, a iako smo iste godine bili u Kanu, a neko je ispravio grešku jer prošle godine kao Ljubavni slučaj nisu pominjali. A sad vidim i stavila sam i na ove društvene mreže da na francuskom jeziku piše da 2018. Ljubavni slučaj, pa tamo nešto, nikad francuski nisam znala. A prosto šta bi moglo da piše? Piše da taj film, bez obzira što nije bio ni u zvaničnoj konkurenciji, da je ostavio dubok trag u Kanskom festivalu. I svakako da jeste. Evo imamo još nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo? Halo. Da li sa vama razgovaram? Razgovarate sa mnom ako ste mene tražili, tačnije nas. A tražila sam, htjela sam da zamolim da dobije knjigu gospođe Eve Rast, jer divno piše, prija mi njen stil i volela bih da imam za uspomenu. Hvala. Dobićete knjigu. Da. Kako se zovete, evo Eva će da vam napiše i posvetu? Nadežda Radonjić. Izvolite Eva, olovku za Nadeždu. Gospodin, hvala što ste se javili. Da. Nadežda, drago mi je to da možemo da vas obradujemo na neki način. Draga Eva, gde ljudi mogu stvarno da pronaću knjigu, osim ovde u našoj emisiji? Nadeždi Radulić. Hajde da, nisam baš ni ja sigurno da li Radović ili Radulić, Nadežda je dovoljno. Iako je od srca, tako je. Da. Knjiga će biti u Knez Mihajlovoj ulici u knjižari Akademija, tamo ćemo promovisati za desetak dana i tamo će se i prodavati. Dobro, eto da za sve one koji smo zainteresovali ovom čitavom pričom, verovali ili ne, 60 minuta je prošlo. Brzo je prošlo.
Pa ja sam se osjećala divno i ova kafa mi je tako divna. I dok sam mogla da pijem kafu, više sam voljela miris kafe nego kafu. Nego sam ukus. Pa i ja isto mogu da vam kažem. Da. Vidite da je moja ostala, ali tu je da miriše, da. Mnogo vam hvala na izdvojeno vremenu što ste došli. Hvala vama i žao mi je što sam napravila pometnju sa Beogradom na vodi. Meni nije žao, neka ste. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, ja se nadam da ste bar upolo uživali koliko sam ja uživala u današnjoj emisiji. Ja vas pozivam da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Lepo i prijatno provedite današnji dan. Doviđenja.